što pre muška ili ženska osoba progovori na temu svog seksualnog problema, u ovom konkretnom slučaju na temu problema sa potencijom i čvrstinom muškog polnog organa, to će se pre problem rešiti, jer bar danas ima rešenja i u vidu pilula, koje su magične i koje stvarno rešavaju problem dole, a i u vidu psihoterapije koja vrlo uspešno u 4 do 6 susreta sredi onaj muški problem gore koji oni imaju uvek u glavama i na duši kada imaju problem sa erekcijom. Mi definitivno znamo da fitoterapeutici ne spadaju u onu grupu preparata koji su značajno efikasni i ne mogu značajno pomoći našim bolesnicima koji zbog toga ne samo da daju novac za preparate neke, već gube vreme i kvalitet njihovog života trpi jer uzimaju nešto što im ne pomaže. Najlakše rešenje je da se odmah dođe kod urologa, da se obavi kompletan pregled i da se posluša ono što urolog i psihoterapeut savetuju, a to je, ukoliko je uzimanje nekakve pilule, onda je uzimanje pilule i pridržavanje jasnog uputstva koju pilulu, na koji način treba uzimati iz proverenih izvora uvek iz apoteke. Svi znamo da postoji ogroman broj preparata za lečenje povišenog krvnog pritiska i to što naš komšija uzima neku tabletu ne znači da će ona nama pomoći. Lekar mora da utvrdi šta je uzrok i da nam preporuči onda adekvatnu terapiju. To isto važi i u ovoj sferi. Prosto, uzroci erektilne disfunkcije mogu biti različiti i nije jedna terapija rešenje za sve naše probleme. Mi znamo da su ovi preparati, ta čuvena Viagra, čuvena Pava pilula, visoko efikasna u lečenju erektilnih disfunkcija, ali ne treba zaboraviti da nekada, koliko god da nam ta Viagra pomaže, postoji neki problem zdravstveni koji je uzrok te erektilne disfunkcije i gde kao dodatna terapija treba i primeniti nešto drugo. A kako žene da prepoznaju da li je to zaista problem ili možda trenutna neka prolaznost? To bi žene mogle da prepoznaju na taj način što se vrlo nežno postave prema muškarcu kada mu se to dešava, podržavaju ga, ne kritikuju. Mi žene tu imamo, često grešimo zato što smo i mi same frustrirane kada se to muškarcu desi. Mi tad pogrešno mislimo da mu se ne dopadamo dovoljno, da je neki problem do nas, ali to nije istina. To se dešava, prosto se dešava. Oni su najčešće pod stresom, anksiozni su, imaju velike očekivanja od samih sebe i onda je u stvari najbolji lek da ih nežno prigrlimo i ohrabrimo da se nastavi, a ne da se oko tog problema pravi još veći problem.